Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, ja sam rešila da danas bude malo vredna i da napravim jednu mnogo dobru tortu, voćnu tortu, ali s druge strane nema kuvanja, nema pečenja, nema ničega. Vidjet ćete da je vrlo jednostavno, zapravo i vrlo zabavno. Treba će nam 2 puta po 24 keksa koja su natopljena u mleko, a i to naravno opet zavisi od toga kolika vam je tacna, odnosno pladanj u kom će taj keks da stoji. Ja sam prvi turnus već natopila u mleko i poslagala. Treba će nam banane, treba će nam breskve, odmeren šlag 2 puta, šećer u prahu, kapa u prahu, u granulama, kakva god. Ja mislim da čak nisam probala, ali mislim čak i da mogu one kesice kafe. 3 u 1, 2 u 1. Treba će mi još nešto malo mleka za natapanje keksa i još nešto malo šlaga za samu dekoraciju. Šta ćemo da radimo? Uzet ćemo lepo ovako ove banane. Ja igrom slučaja imam 2 miksera pa ću raditi sve odjednom. Ali naravno da ne mora. Evo ga. I samo ovako prvo uzmite i razbijte malo banane. Sasvim malo, ne treba to mnogo. Čisto da se one malo razbiju, da počnu da se melju. I kad počnu da se melju, saspite šlag unutra. Znači ovo je prah šlaga. Saspite šlag unutra. Prvo lagano da taj šlag ne bi pobegao svuda. Samo malo ovaj prah da se umesi sa samim bananama. I ostavite mikser da radi svoje. Nek se muti sve dok ne dobijete lep, vazdušast i nežan pil. To ćemo isto, samo da ja njega ugasim, da ga malčice pomerim da vidite. Sad nek se on muti. A to ćemo isto da uradimo i sa breskvom. Znači satrešćemo breskve, već su iseckane, sasućemo, odnosno malo ćemo ih promutimo, sad će biti jako bučno. Evo vidite, čak ih nisam ni promutila do kraja. I samo ćemo u to sasuti šlag, prah šlaga i počet ćemo da mutimo dok ne dobijemo lepu, nežnu i kremastu smesu. Ova kafa i šećer će nam trebati za nešto kasnije, ne treba nam odmah. I evo, znači prvo malo samo to promutimo ovako da ne bi ovaj šlag leteo na sve strane i počnemo da mutimo. Vidjeli ste i sami društvo. Šla krem od banana, krem od bresaka. Vidjeli ste i sami, sve ide izuzetno brzo, lako i jednostavno. Sve što je preostalo, uzet ćemo ovaj naš krem od banana, kompletan, i stavit ćemo ga na prvi sloj keksa, pa ćemo opet poredamo red keksa, stavit ćemo ovaj krem od breskvi, upakovat ćemo je u šlag i nešto malo dekorisati. Voila, torta, kolač, poslastica, kako god je gotova. Evo ga. Vidite i sami, sve to ide izuzetno brzo, lako i jednostavno. Nema nikakve mudrolije, nikakvog kuvanja, ništa. To sve ide zaista brzinom munje. Evo.
ovako se to sve radi. Ostavit ćemo našu tortu u frižideru da nešto malčice stegne dok mi pripremimo taj finalni deo. Finalni deo nam se sastoji iz samog šlaga. Evo, ja sam ovdje već spremila, možete vidjeti, mlijeko i prah šlaga, pa ćemo to da umutimo. I još jednog sastojka. Ovdje imamo nešto malo mlijeka. Imamo kafu u prahu. Imamo šećer u prahu. Šećer u prahu nije običan, nego u prahu, samo zato što se ovaj mnogo brže topi. Vidite i sami da nisam stavila sve. Ovo ćemo sad pošteno, penasto da izmutimo. Evo ga društvo, šlag umućen. Ja sam ovdje odvojila onoliko koliko mi treba, čak i previše ove umućene krem kafe. I stavit ćemo za početak ovako, pogledajte koliko je to gusto. Ja ću u opisu videa da stavim samo meru za kafu i mlijeko. Šećera ćete dodavati onoliko koliko želite da vam sve bude slatko. Evo ga društvo. Na kraju balade sve što je preostalo je da istresemo ovaj šlag što smo umutili sa kafom na ovu našu torticu, da je upakujemo. Ja ću kobajagi nešto malo dekorišem, čisto da ona nije ovako klot gore. I sve što je preostalo da je ostavimo bar na sat vremena da se ona malo stegne i ohladi. Nema tu bog zna šta od preseka ni šta da se vidi, ali da ne bi kvarili tradiciju, odradit ćemo taj čuveni presek Danijeline kuhinje. To su me zezali ovdje po kraju kad otvorim svoju poslastičaru da će se zvati zlatni presek. Veze s mozgom nema sa imenom poslastičare, evo šta da radim, komšiluk je takav, šašav kakav je i ne bi ga dala ni za što na ovom svetu. Evo ga društvo, vidite i sami, sad da vas ne davim sad još i sa ovim, kažem ja ću nju da upakujem u ovaj šlag, nešto ću je malčice dekorišem, ostavit ću je u frižider da se malo stegne, pa ćemo da vidimo šta smo dobili. I evo ga društvo, pošto je naša tortica odstojala nešto kratko, mogla bi ona još i to preko noći bi bilo najbolje. Idemo da vidimo šta smo dobili. Rekoh već i nema nekog posebnog preseka, na tu bog zna šta da se vidi. Ovi cvetići su gore, ono što sam vam rekla da ću kobajagi nešto da je dekorišem, čisto da nije onako klot. I ajte da vidimo taj čuveni presek kako izgleda. Ja ću to ovako. Malo neravnomerno stoji ova taca na ovoj podlozi, pa ajde da vidimo šta smo dobili. Evo ga. Sad ću to staviti ovako u tanjir, pa ću primaknem sam tanjir. Evo vidite, nema tu bog zna kakvog preseka ni da se vidi, ali je zaista nevjerovatno sočna, kremasta i nešna. Pa društvo, ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim nov video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, pa već zna kako. Nalazi se u samom opisu videa. Uz informaciju da morate da ažurirate vaše YouTube aplikacije na telefonu, jer nećete dobijati informacije o novo postavljenim videima. Želim vam srdačan pozdrav, uživajte u ostatku slobodnog dana i uz ovu lepu, slatku medenu torticu.